Dobar dan, deco. Ja sam profesorka Milica Radojević i profesorka Sofeđa. Danas se obraćam đacima završnih razreda i danas ćemo malo da radimo diktat. Diktat će biti u G-duru, pa bih zato da vam zamolim da lepo svi zajedno opevamo jedan štim. Počinjem sa diktatom. Prvo ću vam dati jedinicu brojanja, odnosno četvrtinu. A vi ćete svakako prvo da čujete diktat u celini, a posle ćete da vraćate ovaj snimak da biste zapisali dvotakt. G-dur ima jednu poviselicu, fis. Diktat je napisan u taktu 3 četvrtine i počinje notom sol koja zaista ima postupno kretanje. Imate punktiranu figuru u toku diktata, to je čisto ono malo da vas usmerim na što da obratite pažnju. Imate jedan skok iz glavnih stupnjeva, znači u pitanju su prvi, četvrti i peti stupanj, pa imate u jednom trenutku skok. To ćete da čujete u diktatu i trebalo bi da znate koji su stupnje, ali je stvarno mnogo jednostavno i imate čuveni četvorozu koji smo radili sigurno, koji bi trebalo da čujete i da znate. Tako da je to što se tiče tih smernica, čisto malo evo da vas uputim, da vam bude malo lakše i da znate šta vas očekuje u ovom diktatu. Eto, puno vas pozdravljam, vidimo se uskoro, doviđenja.